Dobar dan! Dobrodošli na Speak Academy. Ja sam Aleksandra Ristić, vaš profesor srpskog jezika. Na ovom kursu učit ćemo srpski jezik tehnikom imitacije. Tako što ćete slušati, a zatim ponavljati sve ono što ja budem izgovorila. Ukoliko niste zadovoljni svojim izgovorom, vratite se na početak lekcije. I premotavajte lekciju onoliko puta koliko vam je potrebno da budete zadovoljni svojim izgovorom. Na kraju svake lekcije imat ćete jedan ili dva testa koji će vam pomoći da proverite svoje znanje. Druga lekcija. Akcenat. Akcenat je naglašeni deo rečenice ili naglašeni slog u reči. Pri akcentovanju reči mi dodatno naprežemo govorni aparat. Srpski jezik ima 4 akcenta koji se razlikuju po tonu. Takođe razlikuje duge i kratke slogove. Zbog toga zvuči melodično. Ne izgovaraju se sva 4 akcenta u svim delovima Srbije. U nekim govornim područjima postoji samo jedan akcenat koji nema ton niti dužinu. U drugim krajevima Srbije izgovaraju se 2 akcenta. Ali srpski književni jezik ima 4 akcenta i 2 dužine i tako ga treba učiti. U rečenici naglašavamo onu reč za koju smatramo da je najvažnija jer sadrži informaciju. Jelena gleda film. Ko gleda film? Jelena gleda film, ne Sanja. Šta radi Jelena? Jelena gleda film. Ona ne spava, gleda film. Šta gleda Jelena? Jelena gleda film, ne gleda u telefon, gleda film. Pogledajmo sada koji delovi reči su naglašeni. Jelena, izgovarajte samo. Jelena. Podelimo ovu reč na slogove. Je, le, na. Jelena. Koji slog je naglašen? Prvi slog je. Jelena. Koji slog je naglašen u reči gleda? Gleda. Gleda. Tako je. Naglašen je opet prvi slog. Gleda. Treća reč je jednosložna. Film. Akcenat je na i. Film. Šta zaključujemo u akcentovanom slogu u reči? Zaključujemo da se akcenat peva. I zato što se peva, on najčešće stoji na samoglasniku, ređe na sonantu ukoliko je taj sonant nosilac sloga. Gde stoji akcenat u reči? Tablica. Tablica je mala tabla. Ta-bli-ca. Pomeramo sada akcenat od sloga do sloga da bismo videli gde zapravo stoji akcenat, odnosno koji slog je naglašen. Tablica, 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 tablica. Tako je, naglašen je prvi slog. General, general, general. Naglašen je drugi slog. Ne. General. Pomoranđa. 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 Akcenat je opet na drugom slogu. Kao što možemo zaključiti, akcenat u srpskom jeziku je delimično slobodan. On nije vezan za jedan slog. Može da promeni mesto u reči.
ali nikada, nikada akcenat ne stoji na poslednjem slogu. Dakle, nećemo reći sestra, već sestra. Reči u srpskom jeziku prilikom promene oblika mogu promeniti akcenat. Život, života. Zelen, zelena. Visok, visina. Da li su sve reči u srpskom jeziku akcentovane? Dobro slušajte sledeće primere i zapazite koje reči su naglašene, a koje nisu. Ja sam profesorka. Ja sam profesorka. Dečak sedi sam. Ja sam profesorka. Ja sam. Reč sam nije naglašena. Ona čini akcentsku celinu sa rečju ispred sebe. Ja. Ja sam. Izgovaramo ih gotovo zajedno. Profesorka. Sada da vidimo gde stoji akcenat u reči. Ja. Akcenat je na A. Ja sam. Profesorka. Pro. Akcenat je na prvom slogu. Dečak sedi sam. Dečak. Akcenat je na prvom slogu. De. Dečak. Sedi. Akcenat je takođe na prvom slogu. Sedi. Sam. Sam je akcentovana reč. U prvom slučaju, sam je kraći oblik pomoćnog glagola i on nikada nije akcentovan. U drugom slučaju, sam je pridev. Pridev je zasebna vrsta reči i ima svoj akcenat. Uhvati taj kraj stola. Stolica je kraj stola. Uhvati taj kraj stola. Ugao stola. Stolica je kraj stola. Već ste primetili da smo u drugom primjeru kraj izgovorili zajedno sa rečju stola. Kraj stola. U prvom primjeru smo ga posebno akcentovali. Uhvati taj kraj stola. U prvom slučaju, kraj je imenica i ima svoj akcenat. U drugom slučaju, to je neakcentovana reč. Kraj je predlog. Kraj stola. Izgovaramo sada zajedno rečenicu da vidimo koje reči su naglašene. Nada je stigla na stanicu. Nada je stigla na stanicu. Koje reči su naglašene? Nada. Akcenat je na prvom slogu. Nada je. Je nije naglašeno. Stigla. Akcenat je opet na prvom slogu. Stigla. Na stanicu. Ovde je naglašen slog sta. Stanicu. Reč na čini akcentsku celinu sa rečju stanicu. Nada je stigla na stanicu. Da ponovimo. Akcenat je pojačan izgovor jednog dela rečenice ili jednog sloga u reči. U srpskom jeziku akcenat je delimično slobodan jer može stajati na svakom slogu osim poslednjih sloga. Nemaju sve reči svoj akcenat. Neke se izgovaraju u jednom dahu sa rečju ispred ili iza sebe.